Svojom blagonaklonošću nam je obznanio tajnu svoje volje, koju je po svom naumu unapred odredio u njemu. Bog voli da ukrašava i dekoriše. Bog mora da dekoriše. Ako mu dopustiš da dovoljno dugo živi u tvom srcu, ono će početi da se menja. Portreti povreda bit će zamenjeni pejzažima blagodati. Zidovi gneva i ljutine bit će srušeni, a labavi temelji obnovljeni. Bog ne može da ostavi tvoj život nepromenjenim, kao što ni majka ne može da ostavi suzu svoga deteta netaknutom. Ovo bi moglo da objasni neke neugodnosti u tvom životu. Preuređivanje srca nije uvek prijatno. Mi ne bi trebalo da se protivimo kada stolar doda nekoliko polica, ali on je poznat po tome što preuređuje celo krilo kuće. On ima veoma visoke težnje i planove za tebe. Bog zamišlja potpunu obnovu. On neće stati dok ne završi. On želi da budeš poput Isusa. Razmisli zato o tome na koji način Bog menja tvoje srce. Šta je drugačije u tvom životu danas zbog ovih promjena?